Pirot je dobio 10 miliona dinara za rekonstrukciju zgrade vrtića Prvomajski cvet na konkursu kabineta ministarke bez portfelja zadužene za demografiju i populacionu politiku Slavice Đukić-Dejanović. Kancelarija za javno ulaganja finansira sa oko 2,5 miliona evra rekonstrukciju zgrada osnovne škole Sveti Sava i gimnazije Pirot. Pored toga i opšta bolnica Pirot biće uređena u partnerstvu sa Kancelarijom za javno ulaganja. Vidojko Panajotović, zamenik gradonačelnika Pirota, kaže da prate konkurse svih ministarstava i da pripremaju nove projekte. Ovo trenutno je raspisano, Ministarstvo za životnu sredinu raspisuje konkurs za sadnju šuma. Autohtonih vrsta šuma, mi ćemo, evo, ja sam dao nalog našim stručnim službama da pogledaju gde možemo to da uradimo, jedno 20-30 hektara ako možemo da konkurišemo i koje ja informacije imam, mislim da se to sprema i da ćemo biti na vremenu. Inače, konkurs je vrlo kratko, traje do 31. ovog meseca, a zašto je pre 10 dana, ali normalno tu smo da zajedno sa Srbije šumama, da jedno sa našim stručnim službama napravimo jedan projekat i ne vidim razloga zašto to ne bi i taj projekat i prošao. Govoreći o planovima uređenja putne infrastrukture, Panajotović je rekao da će preostala deonica od 600 metara na putnom pravcu Belski most-Belski krst biti završena. Mi smo odradili onih koliko smo para imali. Mi smo planirali 12 miliona i mi smo to završili ove godine. Sigurno će se završiti u proleće sledeće godine. To ćemo već pravimo planove za sledeću godinu. Ipak je jul, august, već moramo da razmišljamo šta ćemo raditi sledeće godine i verovatno će investicije biti daleko veće, normalno, naravno, za tekuće održavanja. Verovatno ćemo to možda i duplirati od 25 miliona koliko smo imali sad, da to bude 50-60 miliona. U planu za narednu godinu, prema rečima Panajotovića, trebalo bi da se nađe i uređenje puta ka selima Bela, Pokrovenik i Dobrido.